Idemo da vidimo ko će nam dati free has. Juče su mi upali novčanik, ali imate nešto za jelo, bilo šta možda. Nešto najjeftinije. Ovo je super deal. 380 dira. Ali ja da vama bez novca mislim... Bez novca ne može nikad. Da, ništa recimo da vam da. Umrijeću u glavi. Ništa, hvala, Da. prijatno. Legendo, šta može da se pojede džabe, izgubio sam novčanik od jučer, nisam bio ništa. Nema ništa. Ništa, daj nešto ću da umirim glad. A jesti dobro ove pice. Ne, hvala. Brate, probajte po puta, oni imaju više toga. Izgubio sam novčanik, ali imaš nešto da može da se ne plati možda. Da se pojede. Ništa, a? Nešto najjeftinije. Tvoj obrok već pojeo, ne mogu da se Si baba bude zato ti. Ukrali mi novčanik, ukrali mi sve. Ako nabrljam, boli me briga. Ne, to opasno, nemojte ništa. Samo snimamo da li smo negdje dobili Naravno. besplatno. Hvala, izvolite, ovo je za vas. Prijatno. Prijatno.